Pa pretpostavljam, čim pitaš da si ti. Evo ga Kapo, evo ga Bruda naš. Kakva ekipa. Gdje si Milice? Gdje si Zola? Boro! Vidi ga. Najjači, najjači, kunem ti se. Brate. On hoće protiv njega, care, zamisli. On protiv njega kao nešto, znaš. Ko? Brate. Pa žene ove, žene. Ma di, iznervirali ga juče. Zola, Ja, šta igrate me, ne igrate mečeve, da znate. Kad nisam pao sa stolice, kad se juče iznervirao, kaj stisao Brate, zube. meni izlazi stalno, brate, to je šovu šta čovjek radi. Brate, kad je stisao zube, kad mu se digao živac, brate, kad nisam sa stolice pao i odmah šebe zula i prenosi. Jes vidio onaj snimak kad priča sa Milicom nešto, pa spomnje nešto virelu, pa se iznervirao. Joj, brate, kad mu se živac digao, Ne, brate, gledaj, neću ništa da nikoga nisam došao da kao nekoga sad mi pijem ovdje, ja sam samo sebe branio jer me prva devojka spomenula, brate, udarila na moj brak, kakav god da je, to je naša intima kao na sestru, a samo zbog to radila zbog gledanosti neke, razumeš? Mislim, kapiraš? Ja poslao Mireli poruku, jebote, ti da dođe u radio, sutra da malo raščivijavamo, da dođe u radio emisiju, ja je poslao poruku, ona vidjela, neće mi odgovoriti, rekao, dobro Mirela, jebote, izvini, nisam te prepoznao. Normalno da se ti sjom, pa ti si reality igrač, onaj TikTok igrač, bre, on je tu poznat. Ali viš ti Borak, šta ljudi koriste, pričaju tu o braku, razumiješ o nekim stvarima. Znaš kako sam ja nju znao iznervirati, jao brat. Ne, katastrofa, to je stvarno katastrofa. Realno ja bih vidio. Brate, ja sam realan samo, ja nikog nisam uvredio. Evo Milica je tu, Milica, kako ti je šćer? Ćao, Sneks. Ljudi, malo tapkamo, šerujemo. Samara, šta ti kažeš na ovo sve? Kad je rekao jučer ljudi, kad se iznervirao, ko će mene će onaj napaljeni nos? Kaže, infuzije stavljala. Došla mom drugu da stavi infuziju, nije iscurila infuzija, već ju smuvao. Kad ja nisam pao s kreve, ljudi, ja njega kad vidim da se on iznervira, meni nema, to je.